je kraj, ko pleše sam, sve tajne ovog karnevala znam. Muči me samo, da li tu sam gost, možda i moje lice krije lica još. Čemu strah i čemu stran, ja neću više čekati ni dan. Galama zove, ali neću s njom, idem tamo gde je sve po mom. Da ne poludim, da ne mislim, da ne čujem i ne vidim, da ne izvolim u sjaju tom, idem tamo gde je sve po mom. Tamo gde je davno stao sad i vreme broji se na bezbroj načina. Tamo gde još ima snova, tamo gde je galama ova, nema puno smisla, veruj mi. Čemu strah i čemu stran, ja neću više čekati ni dan. Galama zove, ali neću s njom, idem tamo gde je sve po mom. Da ne poludim, da ne mislim, da ne čujem i ne vidim, da ne izvolim u sjaju tom, idem tamo gde je sve po mom. Kakve krajeve imamo? Ja htjela sam, ali ne znam da ti iskopiram, rasplašće mi se sve sa glave što imam. Kakve nastupe večeras imamo? Jedan aplauz! Jeste, stvarno, a bit će sa vaše leve strane Ana, sa desne strane Irina. Ajmo sad od Tijane. Tijana je svoj glas dala Ani. Hvala puno. Jelena je glasala za Irinu. Hvala. Sergej je glasao za Irinu. Hvala. Leontina je glasala za Anu. Hvala. I Anđel. To je značilo... Ovo je bilo 2-2. Oh my god, je! Da se ne okreće svaki čas. 2-2. 2-2. Moment. Anđelina. Ana! Ne moram da impersiraš, što smo na isti Inače, samo da sad sam se setila kad je Irina progovorila koliko je u stvari ona mala i kako je njen glas kad ne peva. Koliko beš imaš godina? 11. 11. Da, ona ima 11 godina, ona se toliko popravila od poslednjeg prethodnog njenog izlaganja. Ana ima? Bravo. 11 godina. Obe imaju 11 godina. I obe su povratnice. Zaista? Da! Kako bre povratnice? Pa ispale su u prvom i drugom krugu. Zezaš? Da, da. Bože. Svaka čast. Svaka čast! Bravo, devojke. Znao sam za Irinu, ali za Anu nisam znala da je povratna. Dala sam Irini glas zato što se mnogo popravila, kao Ana je tu, kao pa znamo Ne, je da... i Ana se Irina se vidi vratila. da je vežbala i da je radila, a Ana, evo je meni ovo novost da si povratnica. Nekako kao znamo dete, ono kao... Možda imala neku tremu u nekom krugu i onda nismo razumeli to kako treba. Hvala vam! Ne gledate. Drago mi je da ste se vratile. Evo vidiš, Ana, ti si sada otišla direktno, je li tako? Ana je dobila, da, u četvrti krug. Dakle, iz drugog prava u četvrti, što bi se reklo. A Irina, tebe slušamo kasnije još jednom. Imaš dovoljno vremena, spremi, je li neko možda nešto da joj sugeriše? Ja hoću da kažem isto da Irina stvarno
baš je bilo lepo, stabilno, snažno. Sviđa mi se tvoj styling večeras. Baš si onako doprinela celim utiskom da smo se svi nekako oduševili dok smo te gledali. I samo tako da bude i u baražu čvrsto, stabilno, mislim da će biti dobro. Hvala. Biće super. Onda čekamo baraž. Hvala, devojki, izvolite.